I žena kaže, vidi ona kurac, jebi ti to, vidjela da sam ja s naočarima na vozačkoj dozvoli. Kaže, vam je više naočari neće. I evo ja sad, kako je došla korona, ja skinu naočare. Znači, tebi korona pomoga. Jebote, leba cijelja. Možda mi i ostalo mu sve se pojačalo. Vita ti neko kažete da važiš. 5 godina vita mi skinu, malo te ne izbao sa njim. Alo, zašto? Pranje ovdje. E, slušao, ja, brate, na utakmici vodi, čuo sam nešto, ako ne znam koga da pitam, čuje mode koje za Miško umri. Daj, nemoj biti ovo. Pa kaj je sako? Ja, ne znam. Što ja ovdje na utakmici? Nisam čuo, Bog, se jebi kad ja ga znam. Evo! Pa da proveri, gdje bilo se tebi, nam se lepo svoje. Znači, sahrana je ustala, samo ne znam se kada. Veli. Da. Aj nazvaš te možda samo kada vidim ovdje. Veli ste! Ako budeš tu, javim, imaš to moj svoje telefon. Javi da je tako. Aj, molim te. Morao sam nekog da zove, čuo drugi, nema što je ima bok, da je to sramoćno. Nije korona, nego ovako. I pravo ću se, juče i umre. Ibe! Hajde!
Pana ga zove, šestica onda. A, da. Mislim, na onom teleoptiku bio pa u Bosni. Oh, there you go.
Ima veze, jebi ga da utičeš da nešto sudaš.
Nije škola, škola jebi ga, to mi je tačno da u školu pravi ovo ima, neko koji je angažovan, ne boj se, rasa je angažovan, pa je riba, pesak stavi tamo na vrednoj čipa, stavi pa ti je uzma štepu, mi je riba na vrednoj čipa, obono, neko koji je rasa. A ja ga ni ne znam, rasa, kakav je, da li je ovakav, onakav, ali stavi ono, kako god da je uvek uzma, ti ne znam, ti ovo, to stavi malo, ti je rasa, ti je rasa, ranije uopšte nije bio plaćen. Treba ti bude jasno da nije bio plaćen. Volonteri ono što nije bili volonteri. Ja nema više volonteri. Pa bili su volonteri celog života. Sad su pokli da plaćen. A pazi, onda je bilo mnogo ozbiljnije. Onda si imao mesna zajednica imala svoje račune. Pa? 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 A on ima veće ingerencije nego što ima ovaj. Sada imaju... To je šela uvijek! On treba ga napada svaki dan. Treba ga napada svaki dan, pa ne ga meni. Ne ga napada, pa ne ga zameni. Kaže kako korona, kako nije su zajedni, niko živi mi ne dolazi. A ko dolazi sad? Jedini smo ja još malo do ovog juna, ja ću moći se razbiti elbrešnju. Nemoj samo da vičeš jednosti, šta se dene, šta vrzi.
Thank you.
znaju mene. Ja ću igrati! Ja ću! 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 Ja
je. Da je stela bila bi prava. Nije bol, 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 nije
Borac je se tačio. 4-3, evo vidi ovo. Evo dok mi telefon ode, 4-3 da vršam. Sad je 3-3, evo ja gledam 3-3 da se ja 4-3 da vršam. Evo, ovo je. Kreni zvano. Kreni, imaš pre brzinu, kreni. Ej, Bog te jebo, ode. Zapalo se ništa. Pojavi se ti. Evo, mladina 2-0. Eto, idu pa. Tuna, ne znam ko to javlja. Kako Dunav? Nema, ne znam ko. Nemaš tamo da doveš nikad. Nemam telefon. A nemaš telefon. Nisam Dunav za gore. Jel' i ova tamo? Jest. Ja dok sam upalio telefon 3-3, da sam ja ovo 4-3 da bi se ovo. A ovo se jebo. Znači, rat je tam, a? Tako je dobro. Dobro, da. A i vršate dobro. Da. Da bude vremen. Mi smo njih slučajno pobjeli. Pa vidi, dobro. Imati tu. Ajmo, ajmo, još jedan. Mi smo imali školske sreće. Oni su sve promašili, njih ti jedan zali. Oni kod nas slabo igrali. Pri kraju, ona je opalio, šutno, ona ušla i u pičku Marika. Vidjet ću da budemo realno bili su bolji. Ajde, Iksu! Dobro, dobro, Mika. Više se borbeno su igrali. A šta se meni sviđa? Pa nema veze i ova ekipa. Bude se, svi su trče u pičku, mačak, pogledaj ti šta je. Svi, kad se brane, brane se sa 10 igrača. I šta ti tu da radi? Šta? Kure, pogledaj, svi to trče, mladi. I bano, otvore se, trče, bosti jedu kao... Pobedit ćeš, gleda 2-0, kure, nema tu kao nekad 5-6. To može slučajno tako da se desi da daš 4-5 komada. Bravo, Dovence!
Dobro,
bio on u Novom Pazaru, bio preko Gruzije, ja mislim. Publika je zadovoljna. Pozdrav, Joco, vidimo se. Ej, ne vredi bek. Ne,